Dobar dan. Dobar dan. Jeste li dali oglas u novine da prodajete frižider? Da, I bojler, je tako? jeste. Izvinite, ne čujem vas. Jeste, izvolite. Hoćete mi reći koliko je cijena frižidera i koja je marka? Obod je 145 litara, cijena je 320 dinara. A da vas pitam, može li u taj frižider da se zamrzava brašno? Molim? Može li u taj frižider brašno da se zamrzava? Vjerujte mi da ne znam. Ja sam mislio a dobro da vas pitam, ovaj bojler koja je marka? Magnohrom Kraljevo. Kako? Magnohrom Kraljevo. A je li koliko litara, rekao ste? 60. Može li da eksplodira? Može. Ako se stavi unutra bomba, jel? Može i bez toga. Može, jel? A kako ću to da uradim, objasni mi. Pa vi ste vjerojatno stručni za to, dok se bavite takvim stvarima. Pa ja sam htio da ga napravim, da ga donesem da eksplodira. Ozbiljno. Pa kad nemate pametnije posla,